Evo sad su bili te poplave i puno je događaja, pa ćemo valjda najzad ukapirati šta znači zaštititi životnu sredinu. Sve smo mi sami izazvali ili neko pre nas, ali sigurno neko od pokolenja. Eto, to je važno na pošte. Globalno da zaštitimo životnu sredinu, a što se nas tiče i naših preduzeća, nama je mnogo lakše da kroz neku edukaciju pokušamo da ljude usmerimo, da na taj način olakšamo nama rad. Smeće na pogrešno mesto je nama najveći trošak. Ovakve akcije su mnogo manji trošak, a mnogo su lepše nego li da skupljamo smeće po brdima, dolinama, rekama, uložimo mnogo više truda, uzalud i napravimo mnogo veći trošak. Ovo je način da pre svega one mlade, decu na koje još uvek možemo da utičemo, da usmerimo i da im kažemo kako i šta treba raditi. To je, eto, s naše strane bila neka ideja, a radio Sport Plus je prihvatilo da sa nama to razradi do zadnjih detalja, da napravi celokupnu tu kampanju i medijsku i organizacionu i da ta akcija uspe. Mi ćemo pored toga, kažem, tog dana deliti onaj cvetni rasad koji je, eto, ta akcija je nazvana Ulepšeno naš grad, što takođe ima veze i smisla sa ovim danom zaštite životne sredine, da to bude jedan dan sa puno aktivnosti, sa puno informacija, da probamo da te informacije, da taj veliki broj informacija dopre do ljudi kojima je cijela ova priča namenjena i da to ponavljamo puno puta, da najzad valjda počnemo da razmišljamo na taj način. Mislim da je to poenta ove priče. Naša želja je da to radimo češće i da nam stvar uspije.